Pirot je među prvih 20 gradova u Srbiji koji su dobili jedinstveno upravno mesto i ovde građani plaćaju sve neophodne takse, ali i, na primer, porez na imovinu, i to je jedna od dažbina koja se plaća najčešće u 4 godišnje rate. Ima novina što se tiče plaćanja ovih dažbina i taksi u gradskom jedinstvenom upravnom mestu, o tome više sa Ivanom Malinović, načelnicom službe odeljenja, odnosno odeljenja za financije. Ivana, na šta se odnose ove novine? Pa evo, u cilju da gradska uprava bude jedna moderna uprava i da na jedan ekonomičan i delotvoran način sve svoje usluge građanima omogući, mi smo zajedno sa Kancelarijom za informacione tehnologije pri Vladi Srbije uspostavili, odnosno instalirali, tri terminala. To su POS terminali za bezgotovinsko plaćanje naših usluga. To znači? Tako da građani od danas mogu na jednom od ta tri šaltera da izvrše svoju uslugu, odnosno da plate neku taksu, naknadu ili porez na imovinu, kao što ste rekli, bezgotovinski. Da li to znači da će se na taj način i smanjiti redovi, da neće biti dodatnih čekanja? Naravno, bezgotovinsko plaćanje to i omogućava. Izbegavate gužve na šalterima, redove, pisanje uplatnica, najčešće i greške koje potom nose nekad uplatnice, tako da nema odlaska do kioska, banke, pošte i sl. I građani na jednom mestu završavaju sve svoje usluge koje imaju prema. Ovo je još jedan korak dalje u digitalizaciji javne uprave. Tako je, radili smo dosta na tome, mnogi postupci su digitalizovani, putem e-uprave imate razne usluge koje i gradska uprava Pirot pruža. Evo, upravo i na terenu se sada dele rešenja godišnja za porez na imovinu, tako da građani dolaskom na šalter, proverom stanja, po novom rešenju mogu izvršiti uplatu poreza na imovinu bezgotovinski putem bilo koje kartice, znači u opticiju su sve kartice Visa, Dinacard, Mastercard od poslovnih banaka. Dakle, i porez na imovinu, ali i sve druge takse, na primer? Tako je, najveći udar, da kažem, očekujemo i interesovanje građana za porez na imovinu, jer je tu najveći broj obveznika koji dolazi na šalteru, ali svakako tu su još dva šaltera, šalter urbanizma koji je iza nas, gde građani mogu sve svoje usluge izvršiti koje imaju u odeljenju za urbanizam, i takođe matična služba, znači razni izvodi, zahtevi, upiti za rešenja, apsolutno sve je pokriveno novim terminalima. Koliko službi ima ovde svoje šaltere u jedinstvenom upravnom mestu? Znači, tri su službe koje će ove usluge pružati građanima i privredi, to je šalter lokalne poreske administracije, šalter matične službe i šalter odeljenja za urbanizam. Hvala mnogo na svim mojim informacijama. Dakle, čuli ste, terminali za bezgotovinsko plaćanje, novina ovde u jedinstvenom upravnom mestu, i to je još jedan korak dalje ka digitalizaciji javne uprave, ali i smanjenju redova, i to znači manje čekanja, jer će plaćanje biti mnogo brže.